Danas ću da opakujem, a ja hvala ću da budem srećan. Kinder svet. O, dobar dan, maleni moji. Da vidimo šta nam je pripremila zlatna kokoška danas. Joj, kako volim ovo. Ima svašta. Da vidimo. O, još jedan iz družine pingvina, srećnih pingvina koji igraju na severnom polu. Kakva luda družina. Ma strava. Evo sad treba da ga sastavi. Da, evo je njihova daska za igranje po snegu. Yeah! I ovo uglavim ovaj deo. Ma daj! Jo, kako je sladak, mali debeli igrač. Ovo je, dobro, nije baš debel, malo je punačak samo. Presladak je. Danas ste dobili punačkog pingvina igrača. Šta li ćete sutra otvoriti?